Da li su vođe navijača Zvezdi Partizana u kontaktu? Da li oni komuniciraju? Ne. Ne, mislim, ne znam sada kako je. Ranije bilo je nekih kontakta, ali to je samo ono... pokušavalo se u to baš vreme, što sam spominjao ono ranije, pokušavali smo napravimo neku priču da to bude ovaj malo viteški sve, ako i mora da dođe do nekog sukoba, da to bude van stadiona i da bude ovaj... i da bude neki viteški način da se, da se dešavaju stvari koje se dešavaju. Eto, to se svodi na taj kontakt i to je to. Dobro, a kažite mi, da li znate koje su stvari osnovne razlike između Grobara i Delija, osim što navijaju za druge klubove? Pa, to je sada, to je sada isto mnogo duga priča. Mi smo dva sveta različita i to je to. Oni imaju svoj fazon, mi imamo svoj fazon. Sada pričam ja ko je naš, to je bez veze. To se vidi, mislim, iz aviona, kolika je razlika i to je to. Bukvalno jedno brdo, dva sveta. Da li je to način funkcionisanja na tribini ili van tribine ili sami klubovi? No dobro, sada trenutno se i način funkcionisanja na tribini razlikuje mnogo. Inače, i oni su navijači, mi smo navijači, sve je to otprilike slično. Ali, kažem, to je inače razlika u razmišljanju, u shvatanju stvari, u shvatanju... ja sad opet ne mogu sad iz ove pozicije pričati, ja više ne idem tamo na jug i ne mogu da pričam iz ove pozicije. Sad je to sve totalno izgubilo bilo kakav smisao. A ranije, to mogu kažem, znači mi se razlikujemo od njih mnogo i to je to. Imao sam i kontakt sa nekim navijačima koji su bili bitni tamo, ali, kažem, to se svodilo na to da pokušamo da malo smirimo strasti i da ako do tih sukoba i dođe da budu na neki viteški način.